15 mlađih muškaraca od 20 do 24 godine starosti je misteriozno nestalo tokom prethodne dve godine. 15 osoba. I mi pitamo kakva je veza između tih nestanaka, nestanaka za koje je tek nedavno zvanično potvrđeno da su se desili, između organizovanog kriminala i obračuna domaćih kriminalnih grupa. Među nama večeras Milica Vojnović iz KRIK-a, portala koji je radio istraživanje na ovu temu, a ovde pored mene je i Sanja Mihajlović. Ona je majka jednog od ovih mladića. Milice, dobroveče, hvala. Hvala mnogo što si došla ovde kod nas. Ali Sanja, najpre vas hoću da pitam, s obzirom na to da ste vi roditelj jednog od mladića koji se bori, nažalost će uskoro biti dve godine da sazna istinu. Vaš sin je nestao početkom aprila 2019. godine. Tako, 1. aprila 2019. Je li on bio u kontaktu s kriminalnim grupama? Ja nisam došla do konkretnih informacija sa kim je on zaista bio u kontaktu, ali ovom prilikom uopšte ne bih htela nikoga da imenujem, zato što mislim da im ne treba dati nikakav publicitet. Čak i loš publicitet za njih je dobar publicitet. Tako da nisam... A šta ste do sada uspeli da saznate o nestanku vašeg sine? Je li postoji zvaničan podatak iz MUP-a Srbije šta se desilo vašem sinu? Moj sin se i dalje vodi kao nestao. Mi smo prijavili u 7. odeljenje, potražno odeljenje, njegov nestanak. 7 dana, mislim, posle njegovog nestanka. Nestao je 1. aprila 2019. Izašao je sa nekim prijateljem da se nađe i nikad se više nije vratio. Jako nam je teško da dođemo do bilo kakvih informacija, zato što je prosto taj krug zatvoren. Mi smo, da kažem, obični ljudi koji nema kontakata sa kriminalom. Sa svima smo kontaktirali, znači od načelnika raznoraznih UKP-a do običnih ljudi, da kažem, i kriminalaca, tako da nismo mnogo saznali. Vidite, kad nemamo informaciju šta je i dalje sa našim detetom, znači da nismo mnogo saznali. Tokom te dve godine. Tako. E sad, Milice, ja sam pročitala, vi ste opsežno istraživanje uradili na ovu temu, koje vam je pokazalo negde da je reč o mladim ljudima, da većina njih je na neki način tek stupila u ovaj kriminalni svet. Dakle, bili su na početku tog jednog iskustva, a tek nekolicina njih je malo više zaglibila u sve to. Šta vam je dalje pokazalo istraživanje? Ko su ti mladi ljudi? Pa ono što smo mi mogli da vidimo od ovih 15 nestalih, koliko je otprilike neki broj do kog smo mi došli, polovina je negde do 24 godine imala u trenutku kada su nestali. To su, kao što smo mi otprilike i objasnili u našem tekstu, negde mladići koji su i po nekoj krivičnoj prošlosti, po nekoj krivičnoj dokumentaciji do koje smo mi došli i sve ostalo, prilično, da kažem, što je logično, ali tako u skladu s njihovim godinama, tek negde zašli u taj svet. Dakle, neko ko je imao 22, 3 godine, prosto nije imao verovatno ni vremena kada uđe u to dublje. I ja bih istakla to kao negde poentu našeg teksta, to je da pokažemo da je među tim ljudima koji se negde, čiji nestanci se povezuju sa ovim kriminalnim ratom koji se godinama ovde vodi, zapravo neka deca iz vaše komšiluka, neki klinci koje ste vi, tako je, klinci koje ste vi viđali negde po ulici, po vašem kraju ili slično. Dakle, to je negde prvi put kad mi pratimo teme organizovanog kriminala, prvi put prilika nama da zapravo pokažemo taj svet na jedan drugi način. To je svet koji se ovde kod nas, s obzirom na to da nikad nije ni prestao kriminal da negde cveta kod nas, to je svet na koji se gleda, na koji obični ljudi gledaju kao na neku drugu planetu, kao na nešto što se dešava negde i što nema veze sa njima. A da vas pitam, kad ste započeli sa vašim istraživanjem, kad ste krenuli da istražujete priču, jeste li imali pretpostavku da ćete doći do 15 mladića? Meni je to
Potpuno mi je neverovatno da mi pričamo o 15 nestalih osoba tokom dve godine i da smo to čuli prvi put u jednoj televizijskoj emisiji kao javno iznesen podatak. Da, to jeste i nama bilo zaista zastrašujući broj kada smo skupili. Brzo je krenuo da se gomila broj, nije početni broj bio 15 na koji smo mi naišli, ali je brzo počeo da se povećava kako smo dan za danom, kako smo mi to istraživali. Ono što jeste još strašnije u celoj toj stvari jeste što smo i pre toga već imali jednu brojku od 50 ubijenih u ratovima klanova. Dakle, već smo imali jednu veliku brojku što se tiče tih žrtava koje je taj rat klanova odneo do sada, tih likvidacija kriminalnih i tako dalje. I to smo godinama prikupljali i onda se na to negde dodaje i ovaj broj nestalih. Dakle, to je za nekoliko godina više od 60 ljudi koji su, kažem, ili ubijeni ili su nestali, vode se kao nestali, negde se za mnoge, da kažem, prosto tako je načelnik policije rekao, veruje da im nisu živi. Tako da prosto je strašno. Sanja, kako je izgledala vaša saradnja sa policijom tokom svog ovog vremena i da li možemo da je zovemo saradnjom? Pa ja ne bi nazvala saradnjom. Ja sam tamo bila konstantna, znači išla sam i svake nedelje, bukvalno ne znam koliko puta sam zaista otišla. Tražila sam prijem, pisala sam svima. Ne kažem da tamo ima poštenih ljudi koji su mi dali po neku informaciju, ali nikad ništa konkretno. Poslednji put sam bila 8. januara ove godine i rekla sam da više sigurno tamo neću ići. Išla sam u 7. odeljenje gde su onako... Pa neprijatno su me dočekali kao da ja dolazim. Ne znam šta da tražim, ja samo tražim informacije o svom detetu. Pitaju me da li vi imate nešto, zašto ste došli, da li vi imate neku informaciju. Pa da ja imam neku informaciju, ja sigurno ne bi dolazila da se informišem kod njih. Ipak je to institucija koja bi trebala da nam pruži neku sigurnost. Ako sam se već obratila, ako mi deteta nema 22 meseca, valjda zaslužujem da dobijem neku informaciju, a ne da mi kažu ne možete, nije ova ulica, ne možete da dođete. Kad vi želite, morate da se zakažete. Mi ne radimo tako sa strankama. Tako da su bili jako neprijatni. Tražila sam informaciju, na primjer, da li je taj njihov izveštaj o nestanku mog sina prosleđen nekom od tužilaštva. I na moje insistiranje su mi na kraju rekli da su ga skoro prosledili, reći će mi, drugom tužilaštvu. Ja sam se obraćala drugom tužilaštvu, tražila sam uvid i kopiranje spisa, prosto sam htjela da vidim šta je u tom izveštaju navedeno. Možda bi mi... Jeste dobili to što ste tražili? Ne, nisam. Ipak zna se nešto. Vaš sin je nestao sa Ninom Šuntićem. On je vlasnik kafića u Beogradu. Znači, postoji snimak gde on dolazi s Martom po vašeg Gorana. Vaš sin parkira automobil, to se vidi. Mesto je pokriveno kamerama, dakle postoji video zapis. On onda odlazi sa Šuntićem. U pola pet popodne dolazi neki čovek sa bradom i kačketom i odvozi automobil vašeg sina. Automobil je kasnije nađen na Novom Beogradu. Da li imate utisak da su ovi detalji istraženi, da je ispraćeno sve ono što je moralo... Jel to vama neko kaže? Jel vam kažu praćen je njegov mobilni telefon, ustanovljeno je njegovo kretanje, znamo ovo, ovo ne znamo? Ne. Šta god da sam pitala, vezano, mi smo dostavili te videosnimke policiji dole u 29. novembra. Mi smo dostavili videosnimke. Sve što smo čuli, mi smo razgovarali sa policijom. Hiljadu puta smo pitali, ja sam išla i pitala da li je obavljen razgovor sa Ninom Šuntićem. On nema samo taj kafić, nego ima i neki rentakar i šta ja znam još šta. Rekli su mi, zbog istrage ne možemo da vam dajemo bilo kakve informacije. Pitala sam da li je njegov telefon pronađen, gde je poslednji put lociran, šta je bilo sa autom koji je pronađen u Novom Beogradu. On ima GPS, znači verujem da je moglo da se utvrdi kretanje tog automobila, gde se ko zadržao. Tako da ništa nismo dobili od policije, nikakvu informaciju, sem da zbog istrage ne mogu da razgovaraju sa nama i da ne mogu nikakve informacije da nam daju. Milice, je li Sanjina priča tipična priča? Nažalost, Sanjina priča je priča koju smo mi čuli gotovo od svih roditelja sa kojima smo pričali. Dakle,
iste stvari. Policija ne sarađuje, policija nije davala nikakve informacije u toku istrage. Prosto, mislim da je tu negde najveći pokazatelj tog te nesaradnje policije sa roditeljima, upravo što Sanja priča da su roditelji sami malte ne vodili svoje paralelne istrage. Dakle, Sanja je našla sama snimke tih kamera koje je ona predala policiji. Znači, ne obrnuto kako bi negde, ali tako trebalo da bude. Dakle, policija je stvarno u toku tog, da kažem, toku te dve godine, evo gotovo dve godine sada, od Sanjinog sina kada je nastao, pa kasnije kroz sve ostale slučajeve, isto postupala i niko od roditelja nije rekao da je iole zadovoljan tom istragom koja je do tad vođena. E sad, stvari su se sada malo promenile nakon hapšenja grupe Veljka Belivuka. I meni je tu prosto interesantan bio moment gde su nama roditelji govorili da kada su oni policiju pitali da li da izađe u medije, da li da, kažem, tu neku pomoć potraže od medija, njima je policija rekla da to nikako ne rade, da to policija može samo da donese neku štetu u istrazi, odnosno neke poluinformacije i tako dalje, gde mi na kraju, baš evo nakon tog hapšenja i svega toga u emisiji na TV Pink, čujemo da načelnik policije izlazi sa imenima, sa cijelim spiskom nestalih i traži pomoć onih koji možda imaju neke informacije. A da li imate utisak da nije došlo do tog hapšenja i da nije trebalo pokazati koliko je ta grupa bila opasna i koliko su bili skloni zaista najgorim zverstvima, da bi se uopšte saznalo i za imena ovih mladića i u krajnjoj liniji za njihov broj? To je sad nezahvalno reći, ali takav tajming kakav smo imali negde ukazuje na to. Dakle, dve godine je prošlo, policija nije htela nikakvu pomoć medija, niti da uopšte zvanično potvrdi da se ti nestanci događaju i šta se tu sve dešava. I onda upravo u emisiji koja se bavila tim hapšenjem, glavna tema te emisije je bila hapšenje, takođe još jedna strašna stvar gde se u toj emisiji spekulisalo svašta o toj grupi, šta je ona sve radila s žrtvama i tako dalje. U tom kontekstu se iznose sva ta imena. Dakle, roditelji moraju da slušaju imena, da čuju imena svoje dece u takvom kontekstu tih nekih zverstava šta je ta grupa sve činila. Ostaju u šoku, a na drugoj strani mi negde vidimo da je taj spisak, na tom spisku nestalih ima imena prosto ljudi koji su, da kažem, na neki način povezani sa obe strane. Dakle, nisu tu svi negde pretpostavka da tu prosto nisu svi oni koji bi mogli biti žrtva Belivuka grupe. Dakle, tu ima i ljudi koje policija možda i ne sumnja da su žrtve Belivuka grupe. E sad se tu javlja to pitanje koje i roditelji ističu, a to je da li će svi onda slučajevi biti rasvetljeni ako se nestanci sada pominju isključivo tako je. Razumem vas. Je li ime vašeg sina bilo pročitano u toj televizijskoj emisiji? Je li vas iznenadilo kada ste ga čuli? Pa jeste. Mi smo insistirali na tome da se obratimo medijima. Policija je rekla da zbog istrage ne bi trebalo, da bi nam to donelo mnogo više štete. Ali mimo toga, ja i još jedna majka smo se obraćale mailovima, raznoraznim novinama. Pisali smo i zahtevale, molile u stvari da nas neko pozove i da ispričamo svoju priču. Nikad nas niko nije pozvao dok se nije desilo hapšenje Veljka Belivuka. Onda su zvale raznorazne novine, nebitno, sa kojima zaista nismo hteli da sarađujemo zato što nam nisu izašli u susret i nisu objavile ono što smo mi tražili mnogo, mnogo ranije pre ovog dešavanja. I pitanje je da se sve to iznalo u medije ranije, da li bi se možda još nečiji život spasio, da kažemo, i da li bi zaista nestalo toliko ljudi kao što je do sad nestalo. Brojka od 15 mladića je zaista zastrašujuća. Je jeziva brojka. I Milice, da negde zaključimo, pošto ste razgovarali sa, jel tako, 15 porodica, koji vam je utisak, zbog čega su ti mladi ljudi išli ovim putem kojim su išli? Šta ih je negde najpre zavodilo tu? Prvo da kažem, nismo razgovarali sa svih 15, razgovarali smo sa nekoliko. Ono što smo mi negde primetili kod roditelja jeste da različiti su to bili, da kažem, povodi ili kako god to nazvali, ti ulasci u tu priču.
Imali smo sina gospođe Marjanović koji je prosto doživao jednu traumu kada mu je otac ubijen sa njegovih 13 godina, gde ona objašnjava kako se on posle toga promenio. To je jedno jako potresno svedočenje. Tako je. To je jedno jako strašna priča gde prosto on se negde menja i gde mi vidimo celu tu priču gde ona pokušava da na neki način razgovara s njim, da nešto uradi. Na drugu stranu, kao što je Sanja ispričala i u našem tekstu, da su to prosto, da kažem, klinci koji svašta gledaju, svašta čuju. Prosto znamo da živimo u zemlji gde se sa kriminalom nikada nije obračunalo taj način da se on negde iskoreni, da se ode do kraja u toj borbi protiv kriminala, kao što i sad imamo prilike da vidimo da ta jedan od naleta političke volje da se nešto uradi, ali opet i dalje ne vidimo da se otišlo do kraja. Tako da kada vi na sve strane ste negde imate i to bombardovanje informacija o nekim ljudima koji su osuđivani, bavili su se kriminalom, pa su negde na kraju, mislim to će Sanja bolje reći, na kraju prikazani kao da imaju novca, da prosto i to je moment gde mi ne živimo ni u zemlji nekog previsokog standarda, gde možda neku decu dok još nisu shvatili kako svet funkcioniše ili jesu shvate da je do novca lakše doći na neki drugi način. Da, pa to je ono što sam vas pitala na početku. Danas, skoro dve godine kasnije, šta je vama, Sanja, potrebno? Nama je potrebno da saznamo istinu. Želimo da znamo, ja lično želim da znam šta se sa mojim detetom desilo. Znači, veliki broj mladića, prosto je nenormalno da toliki veo tajne oko svega toga, oko bukvalno svakog nestanka, da se nigde o tome nije pisalo, da niko o tome nije govorio, prosto je malo nenormalna situacija. Bez obzira čime su se bavili, bez obzira šta su radili. Naravno, ne kažem da mi roditelji opravdavamo taman posla, ali mislim da niko nije zaslužio da se ne zna. Niko nije zaslužio, ni jedna majka nije zaslužila. Mnogo vam hvala što ste bili naša gošća danas u Među nama. Milice, hvala puno na ovom gostovanju. Predsjednica inicijativnog odbora Stranke slobode i pravde za Novi Sad, Danijela Grujić, je upitala vladajuću SNS kako je moguće da osoba sa kojima se fotografiše gradonačelnik Novog Sada, Miloš Vučević, na kraju završe u medijskoj crnoj hronici i na višednevne optužbe SSP-a i SNS-a odgovaraju da u ovoj stranci pišu nebuloze. SSP ocenjuje da vladajuća SNS generiše mržnju prema sopstvenim građanima, te poručuju da onaj, kako kažu, ko sarađuje sa kriminalcima, ne može da se bori protiv njih. Ako vi činite osobe koje imaju kriminalnu ili sumnjivu prošlost uglednim građanima Novog Sada, održavate odnose sa njima, vi negujete kult ulice i pokazujete da u stvari tim putem mladi naraštaj treba da krenu. Optužbe SSP-a u novosadskom SNS-u nazivaju nebulozama. Što se tiče optužbi o generisanju mržnje i veze sa kriminalcima funkcionera Srpske napredne stranke u poslednjim incidentima u Novom Sadu, Srpska napredna stranka podsjeća da ni jedan član, a kamoli funkcioner SNS-a, nije učestvovao u ovim događajima. Istovremeno, policija i pravosudni organi pravovremeno su reagovali i dokazali da je naš grad u potpunosti bezbedan. Novinar portala 021, koji gotovo dve decenije prati crnu hroniku u Novom Sadu, kaže da opozicija ima pregršt drugih ozbiljnijih povoda za kritiku vladajuće partije, umjesto one u kojoj gradonačelniku zamera da se slika sa osobama iz rubrike crne hronike. To što je neko na fotografiji sa nekim fotkana, a pri tome se radi ipak o političaru koji je visoko pozicioniran u jednoj stranci i teško da može znati hiljade ljudi iz svoje stranke ili iz okruženja kojemu se nađu u nekom prijemu događaju, to ne znači da oni sarađuju. Bilo bi reći ako bi mi znali da oni imaju poslovnu neku saradnju, rodbinsku vezu ili nešto, pa da dovodimo u red to da li oni sarađuju, da li je dobro da se gradonačelnik ili predsjednik neke vlade komunicira s nekim ljudima iz kriminalnog miljea. U ovom slučaju mislim da je malo opozicija promašila neki cilj, ali da treba govoriti o bezbednosti u Novom Sadu, treba.
SSP je podsjetio na incidente poput prebijanja mladića zbog kojeg je uhapšen Ivan Kontić, brutalnosti batinaša na mirnim protestima građana i posljednje 4 masovne tuče za 20 dana, te su ocenili da je Novi Sad od nekada mirnog grada postao stecište kriminalnih bandi. Novosadska policija dobro radi svoj posao. To je danas ocenio ministar policije Aleksandar Vulin, koji je također napomenuo i da je Novosadska policija, kako je rekao, munjevito rešila poslednjih nekoliko slučajeva u Novom Sadu. Također je najavio da će u narednih godinu i po dana u svim većim gradovima u Srbiji na ulice biti vraćeni policajci i pozornici. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Novi Sad. Da li vam je potreban predah od svega? Pa skoro pa retoričko pitanje u ovim momentima. Od 1. marta na Novoj donosimo vam stvarno nešto lepo. Dnevnu dozu terapije džez muzikom. Onako, više malih dnevnih doza. Jako lepe terapije. Svakog dana ćemo se podsjetiti čuvenih evergreen numera i naučit ćete, verujem, i ja i svi mi i detalje iz života muzičara koji su ispisali stranice istorije muzike. Emisija se zove Glas Dirka Bas, a ja vam sada upoznajem sa džez pevačicom Milicom Janković, koja je večeras među nama. Milica, dobro mi došla. I drago mi je što si večeras ovde i drago mi je što konačno najavljujemo ovaj lepi projekat na kome se radi neko vreme. Šta je Glas Dirka Bas? Glas Dirka Bas će predstavljati neki kratki predah na Novoj, mislim, naravno uz džez muziku. Jednostavno mislili smo da na neki način to predstavimo mlađoj publici. Gledat ćete nas svakog radnog dana, gledat ćete nas čak i više puta dnevno, a nedeljom ćete nas gledati od 10 časova i 15 minuta. U okviru cijele prethodne nedelje ćemo sve skupiti. Mislim da će to proći skroz okej. Ja mislim da će proći divno. Ovo što sada gledamo, ovo su u stvari samo snimci tvojeg izvođenja ovih numera, ali ovo svakako nije sve što će emisija sadržati. Biće tu još nekih detalja. I dakle, nekoliko puta dnevno čujemo pomalo džeza. Nedeljom u 10.15 čujemo sve ono što smo slušali tokom te nedelje. Ko čini tvoju ekipu? Moju ekipu... Ok, kao što sam naziv nas čini glas, naravno ja. Kada je reč o dirkama, tu je Bojan Cvetković koji je završio Fakultet muzičkih umetnosti, džez klavir. David Gegić, kontrabasista koji je takođe izvrstan muzičar i koji je doprineo ceo taj džez vibe, tako da vidjet ćemo kako će proći. Pa znaš kako, obično ljudi negde kažu, ko će to da sluša? Ali ja mislim da u našoj zemlji postoje karijere koje potpuno to demantuju. Hajde samo da pomenemo Lenu Kovačević, koja je isto tako krenula, ko će to da sluša? Danas je svi slušamo, znamo i volimo njene pesme. Zašto je tebi važno da džez približiš ljudima? Pa važno mi je zato što ja, kada sam počela sa džezom, jednostavno, na početku je i meni džez bio jako dosadan. Jel da? Da. I tu je stvarno doprinala moja profesorka Irena Blagojević. Nekako me je usmerila od samog početka i nekako kao neka zaraza. Ne znam kako da opišem, ali džez po meni je neka osnova svih muzičkih žanrova, jer imam uvek dosta prostora da improvizujem, što je jako bitno za nekog mladog izvođača koji još se pronalazi u stilu. Tako da mislim da ljudi trebaju da tu malo pročačkaju i pogledaju, jer nije to ni samo džez, to je stvarno i mešavina svih mogućih žanrova, kao i bluz i pop, rock, scene, mislim, to je jednostavno nešto što pokreće. Da, i opušta zaista. Ovo što slušamo zaista i opušta i relaksira. Da, e sada, kako krećeš? Na koje čuvene muzičare nas podsjećaš u ovoj prvoj nedelji? Pa počet ćemo sa numerama Louis Armstronga, Frank Sinatra, koji su vjerovatno svima poznati, Sarah Vaughan takođe.
a kasnije ćemo već videti da li ćemo ubaciti možda neke obrade nekih pop izvođača. To je još sve u procesu, ali na prvom snimanju nam je stvarno bilo odlično i baš smo se lepo snašli i svi smo zadovoljni. Ja se jako radujem. Stvarno je negde je lepo kada imamo dodatak i to tako kvalitetan dodatak našem programu. Sad uvek kada je neko mlad i kada te kreće, pitaju ga ko su mu uzori. Ko su tebi uzori? Pa, stvarno, opet moram da ponovim, pored uzora, stvarno velika podrška profesorka Irena. Naravno, sa naše džez scene, Bisera Veletanlić, onda Nada Pavlović, pratim dosta Sofiju Knežević, koja je stvarno izvrstan vokal. Naravno, toliko ima izvođača sa strane scene da je to ona, Ella Fitzgerald koja je ubijala, nažalost, svojom energijom. Billie Holiday, takođe Sade, naravno. To stvarno ima, to ne mogu zvarno da izaberem jednog, ali svi su nekako jedinstveni na svoj način. Mislim da je to... Lepo da je te inspiracije mnogo. Da je to ovi najbitnije. Milice, puno ti hvala. Hvala vam. I drago mi je da smo konačno ovo najavili, pošto ja već neko vreme znam šta se sprema, ali sad je spremno i od ponedeljka startuje. Mnogo ti hvala što si bila kod nas. Milica Janković je večeras bila među nama.